za neki pređeni put. Znači, nešto ste radili, nešto i uspeli ste. Ostvarili ste šta? Svoju želju. Znači, vi nešto želite i onda se to desi i onda osjetite zadovoljstvo. Koliko traje zadovoljstvo? Dobro, ajde, obrnuto pitanje. Ako povećate 20% platu vašim zaposlenima, bit će srećni, je li tako? I sad drugo pitanje, koliko dugo će biti srećni? Nekoliko nedelja. Kratko. Da, dobro, onda opet, posle je to normalno, takozvana hedonistička adaptacija. To je isto ono, novi auto, to je sad za muškarci. Kupiš novi auto, ovaj auto, to. Ali ne može, ali novi auto bude novi. Da. Novi auto. Ili nova ženska. Ne može dugo da traje i onda to postaje neka normala, onda polako ljudi postaju nezadovoljni, jel' tako? Pa onda opet hoće neko... I tako dalje, tako dalje. E, ali šta je to sreća? Sad bi mir požurao, sve dobro. To se menja sa godinama. Ali to nije sreća. Da, ali šta je to što se menja? A sreća? Osjećanje. Osjećaj ispunjenosti. Kriterijum. Koji izaziva ushićenje, na primjer. Ja ne znam, nisam čitao knjigu, ali čitat ću. Kao kolega. Hvala. Sreća je potvrda sopstvene vrednosti i života u skladu sa sopstvenim vrednostima. To je onda životna sreća. Bravo. Ajde ovako. Znači, u srpskom jeziku, u reči sreća imate glagol sresti se. Ono, sretan, srećan i tako dalje. Šta se srela? Srela se moja želja i povoljna prilika. I stari Grci su imali boga sreće koji se zvao Kairos. On je bio predstavljen kao golišavi mladić, koji je bio namazan maslinovim uljem i imao je perčin. Znači ono kao konjski repić kratak. Da. Što znači kad trči ka vama ili kad ga sretnete imate samo jedan trenutak kad možete ga zgrabiti za taj perčin i da zadržite, uhvatite sreću. Jer ako je malo pre ili malo posle, onda on isklizne. To maslinovo ulje, klizav i tako dalje. I to je bilo u stvari pedagoška pričica za decu da kad ugledaju sreću da ne propuste trenutak. To tako. E sad, u drugim jezicima nije tako. Znači, imamo sreću kao osjećanje, imamo sreću kao srećan događaj, ili ono happiness i luck, što imaju, recimo, Englezi. Ako imate tu spoljašnju sreću, srećnu priliku ste iskoristili, onda je to, ili tako, luck, a ako je happiness, to znači da ste, ili tako, se dobro osjećate itd. I to je u stvari povezano sa željama. Znači, želje su izuzetno važne. Imate potrebe, imate želje. Šta su potrebe? Potrebe je ono bez čijeg zadovoljenja ljudi umiru. I takvih potreba ima relativno malo. A šta su želje? To je ono bez čijeg zadovoljenja ljudi ne umiru, ali im je malo neprijatno. I sad tu nastaje konfuzija, jer oglašivači, advertiseri nas uveravaju da su, znači, prvo stvaraju naše želje, a onda te želje pretvaraju naše potrebe. Znači, moram to da imam, je li tako? I tako pokreću ekonomiju itd. Ali, u stvarnosti, želje su jako važne. Na engleskom, na latinskom se želja kaže libido. Imate, recimo, dobijete pozivnicu na prijem, pa piše dress code ad libitatem. To libitatem, to znači po želji. Možete ovako, možete onako, dođete. Ovako. Tako da, te naše želje su u stvari jako važna stvar. Veliki problem u Evropi su naša deca. To znači deca iz srednje klase ili više srednje klase, kako hoćete, koje imaju srećno detinjstvo, gde ste vi pokazivali ljubav i oni su ušli neke tinejdžerske godine, i sad vi očekujete nešto, neka škola, fakultet, da krene da ono, pripremali ste ga, da krene se bori. I ovi neće. Zašto neće? Pa, super. Zadovoljni. Znači, prvo gleda vas, pa misli da vi
loše živite, ste workaholik, da se ubijate od posla i tako dalje. I to mu se ne sviđa, gleda muzičke kanale ili na YouTube-u, imate sad ove influenceri i tako dalje, tako dalje. I šta, hoće da ostane tako. I onda dolaze očajni roditelji koji su spremni uložiti dete. Hoćeš u Englesku? Neću. Hoćeš u Ameriku? Neću. Šta bi ti? Pa ne znam, razmislit ću sledeće godine. Uzet ću jednu godinu da razmislim, ili pa drugu, pa treću i tako dalje. Ove, zašto? Zato što su zadovoljni. Znači, ovo što ja znam, te neke ljude koji su jako uspeli, naravno, ima puno izuzetaka, ali oko 60% njih su krenuli vrlo nisko. Znači, ta neka ambicija da se uspe i da se ostvari nešto u životu, kreće od frustracije u osnovnoj školi. Mama, pa možeš ti meni onakve patike da kupiš? Nemamo para. I sad neko ima bol što nije mogu sebe kupiti te patike i kaže, ali jednog dana ja ću da kupim te patike, na šta to, kupit ću brod, kupit ću ovo, kupit ću ono, i tako dalje. I onda su ti ljudi ono vertikalna, znači to, kako bi smo joj rekli srpsko? Pa prava reč je promocija, ali promocija znači nešto drugo. Da, idu ono gore, migriraju gore po društvenoj lestvici, jer imaju taj dečiji bol i želju da se dokažu i tako dalje. Napreduju, ali se napreduju. Tamo što je izgovarao. Uzdizanje. Napreduju. Da, to je, da. Da li napreduju? Uzdizanje. Da, uzdizanje možda. Vesikalno se uzdizanje. Da kažem uspeće. Dobro. Okay. Znači, kad imate želju, pa je ostvarite, onda osjetite zadovoljstvo. Ako je ta želja vama izuzetno važna, onda ćete osjetiti sreću. S tim koliko će trajati ta sreća. Neće dugo, tako. Par dana, nedelja i tako dalje, tako dalje. A onda opet kreće neka životna mašina i onda osjećate se u skladu sa njom. Sad ovo što ste vi rekli, to je ono, ili vi, životna sreća. Znači, to je kada neko tako postavi stvari u svom životu, da je uspešan, u kontinuitetu, ono, poštuje sebe, poštuje druge, i živi negdje u skladu sa svojim vrednostima. I očekuje tu neku stabilnost. Znači, bilo je tako dobro, ali bit će, dobro mi je život. Mada, znate, vrlo bogati ljudi nemaju pojem sreće. To, zadovoljstvo, kako je? Dobro je, zadovoljstvo. E, i sad, zašto sam rekao želja, libido? Znači, libido, Freud je objašnjavao želju, životnu želju, da se ide ka nečemu. I on je to objašnjavao seksu. Znači, ovde ja, tamo neki seksualni objekti, tako, gde bi ja došao do njih, moram da uradim to, to, to i to, i radim to, to i to, i imam, da kažem, libido. Ali posle njega je došao Carl Gustav Jung koji je rekao, ne, libido je životna energija. I ono što čini libido libidom je u stvari taj neki spoj želja za koje ljudi veruju da će ih ostvariti. Već se raduju napred. I sad opet nešto iz mog detinjstva. Kad sam bio, pa sad ne znam, recimo drugi, treći razred osnovne škole, meni je jako bio važan utorak jer je tad izlazila stripoteka. I onda ako je bila zima, baka koja je živjela na moru dođe kod nas, ode kupi burek i stripoteku i ja čitam stripoteku, jedan burek. I tad sam otprilike razmišljao ovako. Šta je to lep život? Lep život je kad stalno čitate novu stripoteku, izlazi svaki dan, jedete burek još u krevetu i gledate televiziju. E, i sad mislim, ja imam traumu iz detinjstva, a najveća je u devetu krevet. Počinje neka science fiction, mislim sada smešna serija, crno-beli televizor i tako dalje, ona počinje u 15 do 9, a ovi moji u 9. Striktno onda ja plačem u sobi, oni kao ne čuju ili ne čuju. Onda idem 15 puta da piškim, opet me ne puštaju.
I to mi je, u stvari, možda i najveća trauma u djetinjstvu. I sad, kad sam ja malo staso i tako dalje, šta sam odlučio? Ja ću da gledam televiziju koliko hoću. E, ali, pazite, to je sad, to nije dobra odluka, zato što nemam fleksibilnosti, nije sloboda. Nego oni meni nisu dali kad sam ja bio dete, e sad ću ja za inat. I sad ja moram da gledam televiziju do dva noću. Jer, znaš, šteti ići na spavanje, nisam gledao, ko zna što će biti, tako. I onda, tad sam već bio, da kažem, klipan, negde tamo 26-27 godina, upoznao nekog našeg čoveka. Odnosno, bio sam u društvu gde bio on, on je vrlo bogati američki Srbin. I onda on priča kako on ustane u 6. On ustane u 6, onda trči malo na plaži, onda doručko istuširo se, ide u firmu. I sad ja ga gledam i očima onog malog deteta i misli se koja si ti budala. Imaš toliki silne milijone, ustaješ u 6. Ne gledaš televiziju uveče. I taj još nisam shvatio. Ali sam shvatio isto par godina posle toga, isto jedna ženska osoba, vrlo bogata. I isto vidim, žena jedva čeka da ustane u 6 ujutru. E, i onda shvatim da ti bogati ljudi, nije pojenta u bogatstvu. Bogatstvo možete naslediti i tako dalje. Ali ti koji su ga napravili, ne rade oni to zbog bogatstva, rade zbog nečega. Znači, dobri su nečemu, razvijaju se i tako dalje. I onda dođe bogatstvo, kao posljedica svega toga. I da ova jedva čeka da ustane. Znači, to mi je kao ono, dete kad ide na ekskurziju, inače spava malo duže, pa se budi tačno na vreme, hajde ne zakasnim, da ne zakasnim. Znači, to je ono što čini uspeh i neko zadovoljstvo u poslu. Dobro, imaš 10 minuta, pošto je Miša malo odužio, skratit ću vam na 5.